Jeste ovaj psihološki težak meč za nas, jer smo ispostavilo se tačno ono što je šef rekao pred utakmicu, iako smo mi se trudili da, mislim, ne budemo u derbiju, mi smo opet bili, nažalost, ali dobro, opet zahvaljujem se navijačima, došli su u stvarno velikom broju, hvala im, bili su naš 12. igrač, hvala Bogu, eto, dali smo taj gol i sad mirno priveli u utakmicu kraj. Derbi kao derbi, derbi je svaki poseban za sebe, teška utakmica, ja se nadam, bit će pun stadion i nadam se povoljnom rezultatu za nas. Pa ne znam, to je velika utakmica, bez obzira da sad specifična situacija jer ona lomi prvenstvo, ali ja mislim da smo iskusnija ekipa od njih i da ćemo to pokazati na terenu. Pa nije, idemo korak po korak, sad je derbi i šta god da se desi, prvenstvo traje, mora pobedimo sve do kraja. Pa pratili smo koliko smo mogli, bili smo u karantinu i pripremili se za ovu utakmicu. Tako da koliko smo stigli, toliko smo pratili.